Poštovani gledalci, dobar dan, vi pratite još jedno izdanje emisije Kulturiška. Ja sam Snežana Nena Ivanović. Na samom početku vodim vas na Banovo Brdo, gde je amaterska trupa BIS održava premijeru predstave Pokondirana tikva. Predstava studija BIS Pokondirana tikva u režiji Vesne Stanković odigrala se u teatru na Čukarici. Inače, Vesna Stanković je glumica i narodni poslanik Skupštine Srbije. Reč je o koprodukciji studija BIS sa Kulturnim centrom Čukarica. Femi su ušla u istoriju, Femi su igrale naše velike glumice i sam serija je klasike. Sad, koliko je bilo teško režirati ovaj komad? Nije bilo teško režirati jer ja se nisam mnogo bavila klasičnom režijom. Mogu vama da kažem zato što ćete vi najbolje razumeti jer ste vi prošli Glumačku akademiju. I onda znate da kad se radi sa profesorom i kad sami radite, koliko je svakom glumcu stalo da što čistije uradi. To je kao kad učiš da pišeš pa učiš slovo onako da ga napišeš najpravilnije, a onda posle toga kvariš svoj rukopis pa onda radiš neke potpise i sve. Ja sam želela ovaj put da mi ne bude rediteljski moj neki angažman iznad njihovih glumačkih mogućnosti, tako da ja nisam radila nikakve eksperimente. Ovo je jedna ozbiljna, dobra, ja kažem onako školska predstava, onako školska, to je kad neko neće da radi nikakav eksperiment, nikakva velika istraživanja ni pomeranja, a da svi budu zadovoljni. Jer ono što je meni najvažnije, radili smo je za imali smo posebnu ciljnu grupu, a to je deca, školski uzrast, tinejdžeri. I apsolutno nisam želela ništa da pomeram, naravno jezik smo sačuvali u potpunosti, nismo ga iskvarili ni u kom, nikakvim osavremenjivanjem, na tome sam insistirala, dakle oni govore onako najčistije moguće, dikcija im je gotovo perfektna kako kome, ali je to ostalo na tome da oni sami dođu do izražaja, a ne da im budu nametnuti neki zahtevi rediteljski koji oni teško mogu da prihvate. Ide iznutra, ne od spolja. Ali neću šaliti, sanjala da ću sresti pravog igrala. Ja sam bila jako srećna što sam ja dobila da igram ulogu Feme. Pre svega to je moja prva glavna uloga i normalno da je bila veliki izazov kako ću ja to da iznesem, da li ću moći. Pošto se ona pre igrala, ja sam imala priliku da vidim kako se ona igrala u starijem vremenu, ne u modernom, i tako da je još veći izazov bio da igram Femu u modernom vremenu. Tako da mislim po reakciji publike da sam odgovorila izazovu. U okviru manifestacije Dani Beograda Studio BIS će još igrati i dečiju pozorišnu predstavu Kako su postale ružne reči po tekstu Duška Radovića, a sve to u režiji ovoga puta Dušice Novaković. Ali pre svega je fantastično to što su ovi mladi ljudi poneti igrom zapravo bili vrlo, vrlo redovni, iako imaju neke sasvim druge obaveze u životu i mi smo to u rekordnom roku izgurali. Ja moram da kažem da smo mi prethodne godine igrali u kratkoj dramskoj formi od 20 minuta jednu verziju Pokondirane tikve i da je mlada glumica Marija Ristović koja igra ulogu Feme osvojila na festivalu kratkih formi nagradu za najbolju žensku ulogu i da je inače na tom festivalu koji se zove Memorijal Dragoslav Simić predstava kratka Pokondirana tikva dobila glavnu nagradu. Znači ta varijanta i ta ideja je tu pokrenuta, a ona se naravno razvila sada i ovo je potpuno druga verzija. Ta Fema koja je tada dobila nagradu je bila ona klasična standardna Fema u standardnom kostimu Feme, a ova je jedna sasvim drugačija Fema, vidjet ćete, je ona vežba, fitness, pije energetske napitke, uređuje kuću po feng shuiju, tako da promene su velike, ali kažem ovaj duh je ostao isti. Majo, da vas više ne davim, nego imate posla, morate da delite i karte, tu određena vrsta treme. Kada će na repertoaru biti ova Pokondirana tikva? U aprilu... A da nije rasprodato? U aprilu, evo već 5 predstava se igra i već u maju, ja mislim negde odmah posle uskršnjih praznika, ova će predstava biti redovno svake nedelje ovde u Kulturnom centru Čukarica, pa ćemo vas zvati da ispratite i reakcije publike. Mislim da
da će to biti kada dođe mlada publika koja će ovo umeti da gleda posebnim očima, vidjet ćemo kako će to sve proći, ali ja mislim da već to prošlo.